Dobar dan svima, evo nalazimo se tu sa baba Jasminkom koju smo posljednjih nedelja pomagali svi zajedno. Baba Jasminka je imala veliki zdravstveni problem, bila je u bolnici, pretilo je izbacivanje na ulicu zbog neplaćenih računa. Veliki broj vas je pomogao i evo baba Jasminka je sad, vidite u kom stanju, sa štapom, ali je završila sve te medicinske preglede i operacije i sve to što je imala i evo sad je napokon izašla iz bolnice i evo ona ima da vam kaže par reči. Mogu sad? Da, recite. Alo, htjela bih da se zahvalim Slavici i Danici na pomoći finansijskoj, da nisu nje dve bile, ja bi završila negdje u parku, ko zna gde. Hvala im puno i vama što ste postali, što ste stali, hvala vam najlepše od srca, Jasminka. Pa, ništa, nadamo se, evo ja u ime svi Srbi u Parizu, samo da kažem da ćemo mi nastaviti ovakve i slične akcije i evo, ovo je mnogo jedna lepa vest gde smo uspeli baba Jasminki da pomognemo. Svako dobro.